Dobar dan, moje ime je Milica i za vas sam danas pripremila jednu aktivnost na nedeljnoj temi zanimanja, a mi ćemo se baviti zanimanjem poslastičara. Tako da smo za djecu, ono što vam je potrebno i što treba pripremiti, jeste plasteline razni u boje, koji god da imate kod vas, i oblici sa kojima će djeca praviti razne lijepe šarene kolačiće, i na taj način će razvijati svoju sitnu motoriku, razvijat će maštu raznim ukrašavanjem, raznim bojama i slično. Da vidite kako to otprilike izgleda kad jedno dijete napravi jedan oblik po želji. Uzmi oblik. E, ovako izgleda rezultat njihovog rada, tako da malo im pomognite, pripremite im razne oblike i ovako nastaju njihovi raznolikog oblika i šareni kolačići. Hvala na pažnji, vidimo se ponovo.